ovo je Karađorđe u pokretu, je li tako? Da, ovo je živ Karađorđe, mrtvog ne pravim bre. Direktor akademije Sreten Stojanović u Beogradu napravio Karađorđa i drži poštapilje se sa sabljom. A ja sam pitao njega, pa šta radi on? A on kaže, ne mogu to šamari, me znaš. Ja sam... A kako ste došli na ideju da uradite?